To je pravi kriminalac, a ne mi. Ovo je Šefket. On raznosi samo heroin. Lepota tatina. Ovaj ovde, ovo je Džerdet. Specijalista za belo. Ovo je Sova. Ona radi noću, treća smena. A ovaj ovde, Ibro, slabo radi. Grize robu, pičku mater, navuko se na heroin. Ajde, sine, ajde, ajde, ajde. Ajde, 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 ajde. Aha, evo. Kriziva, vidiš? Da. Tragedija u pičku.